Ćao, devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i za danas imam jedan kratak video za vas. U pitanju je mini evakuola. Stigle su mi neke stvarčice iz Ivana pa sam odlučila da vam ih pokažem. Odmah da kažem da sam cijene pozaboravljala jer je prošlo jedno 10 dana kad sam ja to naručila, dok je to stiglo, tako da se više cijena ni ne sjećam, ali uglavnom pogledajte u katalogu da ja ne bih mnogo lupala i sada vam tu pričam. Ne znam nija šta. Uglavnom, nema puno proizvoda, tako da bolje odmah da krenem sa njima. Prva stvarčica koju sam uzela jeste Avon Styling Protect sprej za kosu. Dakle, ovo je sprej za zaštitu od toplote. Izgleda ovako, jako lepo miriše. Ima 100 ml. Ja ovaj proizvod koristim godinama. Sećam se, prvi put sam ga uzela kad imao roze pakovanje. Super mi je. Nisam baš sigurna koliko on zapravo štiti kosu od toplote, meni kosa nešto nije oštećena, ali ono što sam htjela da kažem jeste da on nekako, baš vidim razliku kada ga koristim i kada ga ne koristim. Kada ga stavim, nekako mi obuzda kosu, ne ludi mi toliko, ne bude mi naelektrisana i on mi puno pomaže u tome, tako da mislim da je odličan i zbog toga sam ga uzela ponovo. Zatim sam uzela dva proizvoda koje do sada nisam isprobala. Jedan i drugi su iz iste Planet Spa linije. Ovaj prvi je maska za ruke i nokte. Ovako izgleda sama tubica. Ima 125 ml. Miriše apsolutno predivno. Dosta je gust proizvod. Miriše na šećer, karamelu, tako nešto. Deluje mi fenomenalno i jedva čekam da isprobam ovakvu maskicu. Do sad nisam koristila neke posebno maske za ruke. I uzela sam peeling koji isto miriše savršeno i ovaj peeling koji u sebi ima šećer, što se meni sviđa, ne volim baš peelingi koji u sebi sadrže sujer, me to packa. On izgleda ovako i ovaj peeling za ruke i stopala. Jedino mi je čudno što ovaj peeling ima 75 ml, a maska ima 125 ml, dakle maske zaista ima znatno više, ali ne znam zbog čega je to, po mojoj logici bi trebalo više peelinga, ali ok, vidjet ćemo kakvi su ovi proizvodi, mada ja generalno Planet Spa baš volim. I uzela sam tri laka. Pominjala sam vam Avon gel lakove i definitivno smatram da su najbolji. Sad su malo unaprijedili formulu i sad se zovu gel shine, pa sam uzela da isprobam. Prvi je ovaj gel shine lasting finish top coat. Izgleda ovako, dakle providan lak. Imaju jako dobru četkicu. Dela mi da dosta, ne znam da li vi to ušte vidite, dela mi da je rijedak za nešto što bi kao trebalo da izgleda kao gel na noktima, ali isprobaću. Ako stvarno produži trajanje laka, bit će fantastično. Kažem, još ga nisam isprobala. E sad, ja sam neko ko nije nikada mazao nešto posebno bijeli lak, a sad ga imam na noktima. Ako me pratite na Instagramu, vidjeli ste da sam postavila sliku ovog laka. Uglavnom, priča ide ovako. Ja sam prije uzimala bijele lakove i svaki koji bih probala ili nije bio dovoljno pigmentovan ili mi je ostavljava tragove četkice, deluje to sve neuredno i meni se to nekako nije dopadalo i onda sam ja zaobišla bijele lakove. I moja mlađa sestra Jovana je uzela ovaj gel lak bijeli iz Avona i oduševila se. Ja sam uzela od nje, probala i stvarno je fenomenalan, tako da sam uzela sad sebi. Ovo je u nijansi Iceberg White i definitivno fenomenalan lak. Dakle, ovako izgleda, kreć bijela boja totalno. U jednom sloju on izgleda savršeno, što je potpuno čudno, ali stvarno s jednim slojem možete odlično da ga nanesete. Ja volim da stavim dva sloja, možda i iz navike, ali stvarno je super lak, dugotrajni je. Ovi gel lakovi se malo sporije suše, to je jedina mana, ali jako dugo traju i prelepo izgledaju na noktima. I uzela sam još jedan lakić, u pitanju je Marvelous, mislim da se tako zove nijansa. Boja je baš mnogo čudna i dobro je na kameri i izgleda realno. Nešto između ljubičaste, prljava neka ljubičasta, možda malo sive, braunkaste. Ne znam da opišem stvarno ovu boju, ali mi deluje odlično. U katalogu mi izgledala zanimljivo, jer ako hajde da je naručim i kad sam stigla oduševila sam se i uživo izgleda još bolje. Tako da ne znam, ovako mi se sviđa, ja volim ove hladne nijanse. I to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Lajkujte ako vam se dopao, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!